Dobrodošli, predsednici. Bolje vas našao i mogu da kažem da sve do sad misli da ste vi protiv mene, ali mi se čini da ne možete vi bez mene, da biste sa mnom usko sarađivali. Mi u Banatu smo dobri, poznati kao dobri domaćini, predsedniče. Pa ja sam dobar gost, evo prvi put sam ovde kod vas i kao što to red nalaže, donosim vam nešto što nikada ovde u Zrenjaninu niste mogli da probate, a to je naša čista, izvorna, beogradska česmovača. Čak i Goran Vesić nekada pio iz bazena tu vodu, tako da možete evo i vi da probate, nadam se da će ti biti zadovoljni. Hvala, hvala vam predsjedniče, evo ja za uzvrat bi vama poklonio jednu loptu da vam poželim da budete najbolji košarkaški trener u budućnosti. Hvala puno. Ivano Vučić! Ja sam odlučio da dođem ovde kod vas i da snimim jedan spot sa vama, da napravimo neku dobru saradnju, ako se slažete. Pa, možda nije popularno nešto, ali bit će nam drago da vam učinimo tu uslugu. Da uskoro. Uskoro, da vas učinimo poznatim. Znate kako, do sada... Nema vas dovoljno u medijima. Nema vas dovoljno u medijima, pa eto. Znate kako, vi ste jedine osobe koje ćete mene naterati da ja propevam. Do sada sam ja sve druge telo da propevaju. Tako, ajde, da vidimo. Ništa. Eto, nadam se da će do kraja nedelje izaći taj sport i da će narod biti oduševljen. Da mene vidi u jednoj novoj ulozi. Konačno i vas da vide u jednom spotu zajedno sa nama. Mislim da će vam rating porasti. Porasti. Biće hit, predsedniče. Pokušat ću da rešim sve naše probleme, a ako ne uspijem, barem ću da napravim veći problem. Ako ne, meni onda vama. Ništa, živim. Ivo je opluh i jaca Srbim!